Top 5 najtežih kocaka u mojoj kolekciji. Na 5. mestu imamo Barrel Ready Cube. Ova kocka se okreće tako što rotiramo ove ovde male ćoškove i tako i ove ostale delove ovako. Kocka menja svoj oblik prilikom okretanja, što dodaje još jedan element težine. Ova kocka, iako je na listi, ipak nije mnogo teška, veoma je intuitivna sve do kraja gde se koriste jednostavni algoritmi koji zamenjuju 3 dela. Evo ovako, na primjer. Na 4. mestu imamo Square One. Ovo možda bude iznenađujuće za neke ljude, jer je Square One WCA event i veoma je brz, toliko da je svetski rekord 4,95 sekundi. Kocka funkcioniše tako što imamo slice, to je ovaj ovde, koji se ovako okreće. Imamo gornje i donje lejere koje ovako možemo da okrećemo i tako u kombinaciji toga možemo radimo neke poteze. Square One je teška kocka, veoma je neintuitivna. Velike su šanse da neko ko prvi put pipne Square One ima poteškoća da ga čak i rasloži. Kocka menja svoj oblik kao i prošla. Kao da to sve nije bilo dovoljno, kocka ima i parity koji se slaže s jednim od najdužih algoritama u cubingu. Na 3. mestu imamo MF Axis Cube. Ova kocka deluje čudno u složenom stanju, ali još čudnije kao rasložena. Ali na kraju je ista kao 3x3. Evo ovde 3x3 da uporedimo. Ovo je centar na 3x3 kocki, a na MF Axis kocki je ovo centar. I zanimljivo je što ima dve boje. Ove ovde su edževi, odnosno ivice, a ovde su ovo ivice. Ovo su ćoškovi, a ovde su ovo ćoškovi. Najveći izazov predstavlja to što centri imaju dve boje, tako da je sve onda čudno. Teško je shvatiti koji delovi gde trebaju da idu i pogotovo je težak poslednji sloj. Kocka kao i ostale menja oblik. Na 2. mestu je Master Morphix. Ova kocka kao i prošla je zapravo 3x3 koja menja oblik. Kao prošla kocka, ovo je centar, isto ima dve boje. Ovo ovde su ivice, a ovo ovde su ćoškovi. Na kraju ove dve kocke, Master Morphix i MF Axis Cube, dođu kao iste, što realno deluje apsurdno. Mislim, pogledajte ih samo ono. Ovo je kocka, a ovo je kao neka piramida, ali tako nešto. Zapravo, jedini razlog što sam stavio ovu kocku da je teža od prošle jeste jer sam nekoliko puta zeznuo nešto pri kraju sova i onda morao iz početka, ali Axis Cube sam isprve složio. I na 1. mestu imamo Axis Time Wheel. Ova kocka definitivno izgleda najteže od svih ovih ostalih kocki. Kada zanemarimo ove ovde čudne delove, ova kocka je ista kao 3x3. Po istom principu, znači ovo je centar sa dve boje, ivice, ćoškovi. Slaže se tako što se reši prvo 3x3 deo, pa zatim ovi čudni delovi. Oni su neverovatno na kraju 5x5 centri. Naravno, ti centri su teži od običnih na 5x5, jer je teže shvatiti koji deo ide sa kojim. I čudno je to što na 5x5 centrima na ovoj kocki ima dve boje, što je veoma čudno u odnosu na ovo, mislim, ovo je jedna boja. Ova kocka je ubedljivo najteža kocka u mojoj kolekciji.